la snega toliko. Drži, ovaj, dođemo, dođemo. Popraviš dekoraciju, Kristjane. Smišaš. Šta? Ajde, ali treba nam nešto. Ajde, da, da kupimo sve. Idemo! Daj mi nešto od tog dvoje. Vidi ga, dead man walk. Ajde, nešto, u bulju. Daj kolica, da bacimo nešto u bazen. Ajmo da bacimo nešto u bazen. Ajde ga go nosi. Stani, stani se strane. Ne to, baci celu na gomilu, vreme da obliku. Brate, to je dobar kruk, dosta je to. Stani, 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 stani. Ben, stani, ne mora ne obliku i kruk dole. Ovo, ovdje na gomilu. Se pare kao hare, ma ja plaćam, ma ne vraćaj. Ma samo pojačaj za roti ture. Ovo na su na gomilu, ovdje. A ti jača mačka od svake druge. Ne temi. To bi nije po planku. Na gomi loga, lutače! A ja hoću da ga zabijaš do Erika Antona. To je zlato. Za naš ljudi džubla. Pa kaže! Laga. Mi piši da ti vidim zlato i nakit. Tu. Uči vrsta. Se tako me mami, pogleda mi kad se priđi, ona je bom. Draga. Treba mi još neka lakota da uzmemo da... Znam se, sad vipim samo ovo, djedoviću. Au, brate, ali ćemo napraviti strukčinu. Vidio, ajde. Evo da mu napravimo jednu... Gurni, gurni na ovo, gurni na ovo. Razumeš? Gurni, gurni, gurni. O čemu piš? Gurni. To. Ajmo, jeco! Hop, hop! Što pejte dve? Aha, aha. Bravo. I kopi kruk. Sarba, čao. Biće, biće, moraš veći. Ekonomsko, ekonomsko mora, znaš? Bravo, neco. Daj vam, daj vam. Sve bio na dao da je moja. Ajmo daj. Se ne pozna tog broja. Paranoja. Ti ko moji ljudi kao kruk. Malo voli pije, malo voli da se lupi. Ovdje neći, ajde. Ovo se pije dvijek. Šta radi to je ovo na? Čorba, vidi ovo. Kaže, čuj, to je nasne. Ja sam je bukci ovo na. Maja, dođi. Ne, Jovana znatno pomogla. Idemo tekst. Daj ovamo, Majo. Ovdje ima isto. Bravo. Dođi odavde, Đole. A šta bi? Ovo ti je dovoljna gomila, da pravimo treću, a? U ovom belom maso. Budaletina. Idemo! Opa! Ide, puta, puta. Ajmo, ajmo. Jesu se umorili. Aj sad! Dođi, Đole! A tebe je, brat? Aj, baby. Radi na dekoraciji. Aj, ljubi, ova ti jedna. Ja se te pobeđio stavno. Jedno mi će ova pelacica. Mi kao zva. Pelacica.
Ajde. Stani kad ti pomogu. Ajde, dođu pojačati. A ovo je remen. A remen. Ne vratim ovo, kad ne. Pogledaj, jesam se umorio. Jesi se umorio? Radimo, radimo. Ima. A, slabo. Kako je sup? Donesi jedan plek ovaj, plek. Zaleđene su mi ruke. To je dobro, brate moj. Ajmo dalje. Kupi ovo pa ćeš mi dati mišel da oblikujem malo stvari. Šta te radim? Kupljaj. Kupljaj, radi nešto što god. Ovo je prvi, pa idemo drugi pa treći. To ćemo da oblikujemo, to ćemo da oblikujemo. Sad nam treba podloga pa ćemo da ga urezbarimo. Ajmo brže samo. Debra, sad vremena imamo, prošle 15 minuta. Moramo da napravimo oblik, suv je pesak, moramo da ga suzbijamo.